Sa nama u studiju autor čuvenog instrumentala, jednoj ženi, Šošane, kompozitor i gitarista, pevač Zlatko Manojlović. Dobro mi došao. Bolje te našao. Šta si rekao, gde te jurim po Beogradu? Ne možeš da mi pobegneš nikad. Ne mogu, i došao si na pravo mesto i mnogo mi je bilo drago kada si se javio da stižeš u Beograd, jer kada mi je bio poslednji susret? Pa pravo da ti kažem, nemam pojma, možda ima jedno 2-3 godine. Da, da, 2-3 godine sigurno, da. Ima 2-3 godine. Sa mlađim Manojlovićem si bio u studiju i on je bio nestvarna ta energija kada sam njega prepoznala. Nažalost, nije mogao da dođe sada, ali doći će uskoro. Da, da, da. Ej, kome se smeješ ti na ovom albumu? Šta? Svima. Eto, to je živa istina. Ne verujem nikom, smejem se svima, verujem samo sebi. Odlično sam informisan šta se dešava. U principu, ovo je CD koji je trenutna situacija, odnosno ne trenutna, nego poslednje 2-3 godine. I to je stvarno uticalo na mene, tako da imam puno tih nekih tekstova koji se odnose na kompletnu situaciju. Ne mislim da ću nešto specijalno moći da promenim, ali moram da kažem ljudima... Ali mora da izađe. Ne, moram da im skrenem pažnju da znam o čemu se radi. Bito je da znaju, da bar jedan zna o čemu se radi. Da ti znaš o čemu se radi. Da ja bar znam, ali mislim da oni znaju. Da ja znam. Mi ovo sada, ovu izvedbu čujemo na engleskom jeziku. Da, to je na engleskom jeziku, to je izdala Croatia Records pre neki dan. Isto to će biti uskoro na našem jeziku. Kako će ti izgledati sa taj proces da prebacuješ? Pa mogu ti reći da sam se u stvari iskreno odvikao sam se da pevam na srpskom. Dobro. Međutim, već ono pre 3 godine kad sam radio onaj poslednji album, pretposlednji Crni labud, onda sam se malo prisetio i pronašao najbolje moguće reči da to zvuči kako ja mislim da treba. Tako da mislim, ovog puta to neće biti problem. Da, da već postoji. U stvari, to nije trebalo da se radi, da bude na srpskom. Dobro. Ali puno se ljudi javljalo, puno ljudi to zanima, puno ljudi želi da ima taj isti CD na srpskom, tako da sam odlučio, to nije neki veliki problem. Ja kad sam ovo rekla, tu časkamo sad u pripremi emisije, kao ko dolaze, ja kažem Zlatku Manojloviću. I svi imaju, naravno, asocijacije, ali bukvalno ljudi različite generacije, to bi je bilo specifično i nekako sećaju se i znaju sve ono što je potpisano tvojim imenom i prezimenom. Meni je drago da se ljudi sećaju. Znači, ti si već 4 decenije u Nemačkoj, kako da ti kažem. Pa nisam 4. Da, nisam 4. 3 sam, u principu. Ali mislim da je jako bitno da čovjek radi dobre stvari, to je prva stvar. Mislim da je jako bitno da radi iskreno to što radi i mislim da je jako bitno da stalno radi. Sve se slaže. I kad sve to tako radi, onda se ljudi sete, neki novi obožavaoci dođu. Moram da ti kažem, 7. aprila sljedeće godine pravim koncert u nekadašnjoj sali Doma sindikata. Ja ne znam kako se to zove sada. Ovdje ćemo. Možemo da napravimo jednu malu stanku i meni bi bilo drago da ovo čujem sada, pa da nastavimo razgovor. Ajde, može, kad tako lepo insistiraš. Nekako ova muzika je bojila neka detinjstva, mladosti, prve poljupce. Da znaš koliko mi ljudi došlo sa 2 dece ovako i reklo mi da sam ja kriv. Dobro. To je minimum jedan mali grad. Dobro. Kaže, ja sam kriv. Pa što sam ja kriv? Pa kaže, slušali smo to pa nam se desilo. Da, stvarno. Da, ali stvarno. Stvarno jeste. I evo sad da si rekao, 7. aprila...
zapravo počinje, to će biti samo se, tad počinju koncert ili je to jedan beogradski ili si, mislim, to je jedan da beogradski, mi već imamo, mi već počinjemo sad, ono, situacija se malo promenila. Aha. U odnosu na te koncerte koji su bili uglavnom odlagani. Situacija se sad promenila, sad imaju nešto drugo na programu, a mi možemo ponovo da sviramo i da radimo to što treba da radimo. Tako da koncert... Želeo Beograd? Kako, ja sam uvek željan Beograda. Da. Ja dočekam da dođem, ali činjenica je da, kao što jednom Danojlić reče u jednoj našoj, odnosno jednoj njegovoj knjizi koja se zove Dragi moj Petroviću, Srbin kad jednom ode u inostranstvo, više nikad nije ni tamo ni vamo. Ni tamo. Da, postoji divan film Ni tamo ni ovde, koji upravo govori stalno o toj potrebi da koliko je god moguće budeš i na jednom i na drugom mestu. Ali i u Nemačkoj zapravo si ti napravio divnu karijeru. Po principu jesam, šta znam. Mislim da je jako bitno da čovjek bude poznat po nečemu dobrom što radi. Mislim da nije bitno da bude toliko poznat da li je ko uskršnji kolač. A ne, nisam na to zabrao. Mislim da nego među tim krugom priznatih, poznatih i kvalitetnih muzičara i izvođača. Na to sam pre mislila. Ne, ja sam imao sreću. U našem poslu treba imati sreće. Da sam u pravo vreme došao na pravo mesto i da sam onda radio prave stvari sa pravim ljudima. To nije baš tako lako. To nije, to je zaista velika, velika sreća, ali nije lako početi od nule, ali ako čovjek veruje u sebe, ako misli da je zaista vredan, onda će mu inostranstvo najbolje pokazati koliko vredi. Koliko vredi, da, tako je. Evo sad, pričali smo privatno malo, a to i da podelimo sa publikom koja možda ne zna. Naš susret, taj posljednji, nisi bio sam, već si bio sa podmlatkom svojim. I on takođe ima tako neki svoj touch u sviranju gitare, a vas dvojica ste u nevjerovatnoj radosti kada to činite zajedno. Pa vidi, on je zaista jedan specifičan lik i jedan nevjerovatno talentovan, ne zato što je moje dete, da nije super talentovan, ja ga nikad ne bih uzeo da svira sa mnom. Imam puno primjera pogrešnih, imam puno primjera da su ljudi forsirali svoju decu i to na kraju, to se nije dobro završilo. Dete mora samo da odabere čime će da se bavi. Neko ko je stvorio dete, on ne polože nikakvu tapiju na njega, nije njegovo vlasništvo. Svako dete ima pravo da demokratski odluči čime želi da se bavi i šta želi da bude. Međutim, Todor je od ranog detinjstva pokazivao velike afinitete prema muzici, stalno je telo nešto da svira, stalno je glumio pored mene da nešto svira. Ja sam znao da će biti muzičar. Imam još dva starija sina koji nisu hteli da budu muzičari. Jedan se bavio fudbalom, sportom, drugi se bavio ekonomijom, žele da bude veliki menadžer i to je na kraju ostvario. Znači, svako dete ima pravo na ono što želi. Sva trojica su vaspitana u istom fazonu, međutim, Todor je ispao treća sreća, što se tiče muzike. Muzike, tako je. Što se tiče muzike. Tako da sam s te strane jako zadovoljen, jer on je zaista jedan neosporno strašno talentovan čovek, koji je, dok se bavio klasikom, pobedio na svim mogućim takmičenjima, jednog dana došao pa mi kaže, tata, pa sviram za 100 ljudi, ja bi isto koji ti da sviram za par hiljada. Pa rekao, ja uzet ću to odmah u band. To je bilo kad imao 12 godina i od onda je počeo da svira sam. Da, i mnogo ste onako divni u zajedničkoj energiji, pravi drugari. I tako, pa da ti kažem, kad živi s nekim 28 godina i nikad sa njim nemaš nikakav problem, niti on sa tobom, onda tu već postoji neka harmonija koja je nesalomljiva. Tako je. Kada govorim o ovom novom albumu, osim što si se nasmeo svima pravo u lice, koliko je nastajao, kako je izgledao taj čitav proces, koje vrsti muzičara pripadaš ili je prosto to do albuma, da li ono sedneš u studiju i kao ide, muzika teče? Baš tako. Ja u principu ne radim nikad neku namensku muziku, to je prva stvar. Drugo, radim muziku isključivo zbog sebe već godinama. Ko hoće da sluša, baš mi je drago. Ko neće da sluša, opet mi je drago. Znači da ima i oni koji imaju drugačiji ukus od mene, što je isto okej. Jer kakav bi svet bio da svi imamo jedan ukus i da svi slušamo jednu vrstu muzike. Znači, to donosi jedan razni ukusi, razne čudi, razni ljudi. Donose jedan kvalitet ovom životu i mislim da je to okej.
ja radim isključivo zbog sebe. Ljudi dolaze na koncerte kad sviram, jako učestvuju dobro sa nama u toj atmosferi i mislim da je to u stvari najveća nagrada jednom muzičaru, da ima publiku koja voli to što on radi, a ima ih zaista puno, tako da ne smem nikako da se žalim. Da. Evo mi sad ovdje slušamo i Šošanu i nekako zvuk jednog određenog vremena, možemo slobodno da kažemo. Koliko to vreme može biti neka vrsta faktora, naravno kada govorimo o tehnici, načinu na koji ti sviraš, ali opet i nekog sazrevanja, pa od albuma do albuma, da stvarno može nešto da bude drugačije ili prosto eksperimenta? Pa, pravo da ti kažem, kod mene sve je bilo stalno drugačije. Ja sam svaki album drugačije drugu muziku neku radio i na kraju sam napravio kombinaciju svega toga što mi se sviđalo i poslednjih jedno 20 godina isključivo sviram to što se meni sviđa. To što volim. To što volim i što se meni sviđa. Kao što sam već rekao, publici se to dopada, gde god da sam, gde god sviram u Evropi, bilo gde, ljudima se to dopada, publika voli to. E, gledaj koga si ti skroman. Ti sad uopšte da ja, mi nismo, mislim, mi smo drugari, sve to stoji, ali ja uvek kad drugari dolaze se malo i bolje pripremim, što bi se rekao. I ti sad nijednog trenutka ne bi rekao ni da si radio sa Tinom Turner, ni da si radio sa Santanom, ni da si radio sa Aerosom Ramazzotti. Pa da ti kažem, to je ono sa početka naše priče, čovjek treba da ima malo i sreće. Ja sam imao sreće da sam radio u najboljem studiju u Nemačkoj. Zato što sam jednostavno tražio takvo mesto. Uspio sam takvo mesto da nađem i uspio sam takvim ljudima da skrenem pažnju. To što sam radio sa velikim zvezdama u studiju, to je moglo da se dogodi da možda eventualno radi neki drugi gitarista. Međutim, ja sam tu bio najbliži. Biće da je zbog toga samo lajt. To je bila ljubav na prvi pogled, tako da... A što se tiče ovih Santane i puno tih nekih drugih poznatih svjetskih izvođača, pa imao sam sreću da radim s jednom agencijom koja je organizovala te velike koncerte i onda sam kao predgrupa, odnosno support tim grupama, nastupo i tu sam imao sreće da me vidi 5000 i više. A ti lako sve sreće, sreće. Jeste sreće, jeste sreće. Pa znam, kapiram sreće, ali ne možeš, možda se pojaviš jedan put na sreće, ali kao ako to ne, za toga ne stoji kvalitet. Pa ne, posle više nije na sreću, posle na kvalitet, ali treba da dođeš do tog mesta i treba da imaš sreće. I nikad nisam zaboravio, bio jedan trenutak koji me je oduševio, a bilo jedno 20 ljudi koji su to čuli. To je bilo na poslednjoj turneji kad sam svirao sa B.B. Kingom. Da. Kad mi je čovjek pred 20 ljudi rekao, gde sam ja bio zaista iznenađen, kaže, evo, na primjer, ljudi, vidite, ja hoću ovom čovjeku da bude menadžer i zovem ga da dođe kod mene u Las Vegas, a on neće. A ja mu kažem, normalno, rekao, imam malo dete, kad mi dete poraste, onda ću da dođem. Nadao sam se da će on duže da poživi. Da poživi. Međutim, tako se to dogodilo. Ja nisam otišao u Las Vegas da mi on bude menadžer, ali ovaj... A jesi nešto, onako posmatrajući opet sve te ljude sa velikim karijerama, kakva je i tvoja, neosporno, je li si imao potrebu nešto da usvojiš? Je li te nešto na neki način fasciniralo? Obično kažu, što su veći, to su tako normalni i tako prirodni. Pa svi su normalni, iskreno. Svi su normalni. Na mene najveći utisak ostavila Natalie Cole, s kojom sam bio otprilike nekih 3 nedelje, svaki dan. Snimali smo jedan album, koje je ono bilo 90. mislim, godine. 90. Ona je na mene ostavila najveći utisak zato što je bila ekstremno veliki umetnik, ekstremno dobar čovek, ekstremno druželjubiva. I uvijek je rekla, ej, imam ideju, večeras idemo tamo, super će da bude. Super će da bude. Tako da je uvijek sve organizovala. I ona me rekla, kaže, e, a kako bi bilo da dođeš malo pa da idemo zajedno na turu? Ja rekao, pa vidiš ti čovječe, gde sam ja? Čekam još 30 stvari koje moram da odradim, nema nikakve šanse. Jer sam imao tad već ugovor s Arco Studio. Ali hoću da kažem, ona je na mene ostavila najveći utisak, zato što je izuzetan umetnik i kaže čovjek, neko može nešto da nauči. Pa jeste, neko može nešto da nauči, ali krv nije voda. Da. Natkin Cole je utkao u nju. Jeste, to je tradicija jedna. To je tradicija jedna koja ne traje 50 godina, nego stotinama godina i ona je... S njom ništa nije čovjek trebao ni da priča, ni kaže da li nešto treba, da li nešto ne treba. Ona je ponekad imala neke
ideje kako bi neke stvari mogle da se urade. Došli ko mi kaže, pa možda si i mogao ovo ili ono. Ja kažem, što god želiš, ti znaš da ja hoću sve za tebe. Da, divno, Natalie Cole. Divni su svi ovi ljudi, naravno sa vrlo svojim važnim pozicijama na muzičkom nebu, svetskom, možemo slobodno da kažemo. 7. u Beogradu, 7. aprila. Neću da kažem s kim će biti, ali bit će jedan zaista, zaista veliki koncert u junu mesecu sledeće godine. To će biti praktično jedan Open Air festival gde ću da nastupim sa jednom zaista velikom svetskom zvezdom. Dobro. Ali tek kad imam ugovor, tek onda mogu da kažem o kome se radi. Neću sam sebi da pravim maler. Da, ne treba da se raspe ta energija. Ne insistiram uopšte na toj vrsti ekskluzivosti. Kao reci. Ne, kada bude vreme, onda ćeš nam to i reći. Doći ću ovdje da prespavam kod vas. Bukvalno, to je tako. Dok dođeš, onda malo odmoriš, prespavaš i onda radimo emisiju. Ne mogu da te ne pitam za Izoltu. Šta da me pitaš? Pa kako je? Odlično, prva riga. Super je. Peva? Pa peva, nego šta radi? Savršeno. Peva svaki dan po ceo dan, dolazi 9 sati i raspeva na kući sa raznih tih akademija na kojima uči razne mlade talente da se bave pevanjem. Ima jako puno učenika, ja mislim da ima preko 100 učenika. I ima među tim 100, ima bar 10 koji su izuzetni talenti. I često mi kaže, dođi mamo da čuješ nekog, ja dođem, odem, čujem, zaista ima fantastičnih talenata. Da li će nekad od tih ljudi nešto da bude, to ćemo vidjeti. Ne znam da li se sećaš, ja sam nekih 80-ih imao jednu rock školu za gitaru. Sećam se. Ovdje u Beogradu. Da. 80-ih i imao sam 200 učenika podeljenih u 4 grupe, po tome koliko ko zna. I od tih 200 samo su dvojica napravili karijere, to je znači 1%, je li tako? Tako je. Ja bih bio srećan da Izolda od tih 100 ima 1%, znači da samo jedan uspe, ali se nadam ipak u ovo doba kad je ljudima sve dostupno, kad mogu da čuju i na internetu svašta da nauče i da svoj talent malo uobliče gledajući druge kolege. Da će ih možda biti... Mislim da će malo imati i više. Mislim da će imati i više. Mnogo mi je drago, tako divna porodica, takvo utemeljenje i vidiš i nekako si odbio i neke stvari koje bi mogle da te vode negde dalje, upravo zbog te svoje baze, pune ljubavi i kreativnosti i radosti. Pa ja sam imao nekoliko puta velike šanse da idem na velike svetske turneje sa poznatim ljudima. Prvo, Todor mi je bio malo dete, nema karijere koja bi mogla da me odvuče od mog malog deteta. Kasnije, pa i dan danas sam upotreban. Neću sad da ti pričam razne stvari iz našeg života, ali hoću da kažem, čujem se sa mojim decom svaki dan, uvek znam gde su šta rade, oni znaju gde sam ja šta radim, e sad ću da im kažem da sam bio kod tebe i pravit ću sliku jednu sa tobom, da im pošaljem. Tamo ćemo imati sad vremena, sad će idu reklame. Prema tome. Mnogo mi je drago što si došao ovde, što smo promovisali. Meni je strašno drago što sam te video. Da, i meni, tebe. Drugi put ću da dođem i da ćutim. Da, mi vidjet ćemo da li je to moguće kada smo nas dvoje u pitanju. Često su to meni postavljali kao izazov. Nisam još uvek tome odgovorila. Zlatko Manojlović je bio naš gost, veliko zadovoljstvo. Preslušavat ćemo njegov album i uživati. To znam zasigurno. Muzika.